Dobro jutro još jednom i od mene, poštovane kolege, vama, kao i vašim gostima i naravno svim gledaocima Happy televizije. Ja se u ovom momentu nalazim na Novom Beogradu i kao što možete da vidite iza mene, u ovom delu grada trenutno nema gužve, ali u užem centru Beograda zbog kiše i mokrih kolovoza je poprilično velika gužva, a kako kažu meteorolozi, tokom celog dana će biti ovakvo vreme, tako da se pojačan intenzitet saobraćaja takođe očekuje i u popodnevnim satima. Podsetnik za sve vozače jeste da je u toku pojačana kontrola za vezivanje pojasa kao i za upotrebu alkohola i narkotika, tako da imajte to u vidu i naravno budite odgovorni vozači, ne samo sada nego i uvek kada ste za volanom. Takođe želimo da podsetimo sve vozače da su naši najmlađi sugrađani takođe redovni učesnici u saobraćaju, pa budite oprezni pogotovo u zonama škole. Naša ekipa sada planira da se uputi ka Vračaru, imamo sjajnu priču, sjajnu temu, divnog sagovornika, tako da se čujemo sa naše naredne lokacije, a vi poštovani gledaoci ostanite uz program Happy televizije.